Ćao, sam dobrošli u moj novi video. Danas ćemo pričati o mom starom telefonu, kao što možete vidjeti po naslovu klipa. U pitanju je Nokia 113, evo ga. Znači, taj sam telefon našao prema 2-3 sata u Nokioci. Znači, taj telefon sam dobio prema, ne znam, koliko je bila 2014, ne znam, 7 tačno. Znači, za rođendan. I ono, znači, tad je bilo popularno. Popularno ovaj telefon. Kako se zove, znači tad sam ga dobio i koristio ga nate i posle kad su krenuli touch telefoni, mislim tad su oni postojali, ali kad su više počeli se koriste, ništa, posle ja uzmem neki drugi isto ovako nešto sličan telefon, a posle sam počeo da koristim ove touch telefone i onda sam zaboravio prosto na ovaj telefon. Kada je to jedno prema 2-3 sata, ja otvaram komodu, znači logo da nastaje po mrači. I... Znači, tako ja kopam po toj fioci, da ja nađem kao puna telefon. Što je telefon ovako stoji na komodu. I... Ništa, ja kao tražim punači nema. Ja sam kao, uff, žao mi je, hoću da vidim da je telefon rad. I... Znate, ti se ne znamo gde, kao da li znam gde to niče. Ja ne kažem pa možda je na dobi laptopa. I ja otvorim dobi laptopa i stavim na punjač, ja ga priključim. Prvo se on nije uključio, pošto baterija je totalno otišla, smo ga godinu dana sigurno punili. I on počne ako da se pali. I sad ja kao uvu super radi. I sad ja ulazim, kada je uključavam telefon, da vidim šta se ne ima njemu, da je da li nešto ima njemu. I sam je ovako, znači, ovako uzem od sličanga. I uzim je ovako ovako u menu. I ne znam kako se ne došlo do fotografija. E sad, te fotografije su sigurno 2014 godine. Sam bio botaničke baš. Znači, evo, to su fotografije iz 2014. godine, te fotografije se još uvek čuje u ovom telefonu. Znači, imam 68 fotografija i sve te fotografije se čuvaju u ovom telefonu. Naravno, i svi pozivi, poruke, sve, znači, bukvalno, sve je sačuvano u ovom telefonu. Što je još dobro kod ovog telefona, ovdje možete da imate i Facebook, neće nije bitno, uglavnom, možete Facebook imate, internet, prodavnicu, ali to je uz paket, solo kamera. E, možete imate muziku, vašu radio. E sad imate ovdje neke igrice, imate telefon, samo što radi gde, čini mi se. Znači, ide to na aplikacije. I moja aplikacija, ide se na igre. I sad ovdje piše, ne znam, neke igrice, šta je ovo. Evo, futbol, ne, to sam to ovo ne radi. Ali radi, znači, zmije. To sam igrao, znači, skoro 415 iz 2014. godine. To su baš vam pišenje, paš. Dat sam datum, kad sam postigao taj skoro. Evo, pali se igrica. Aha, pala. Rekordi, znači 415 mi je rekord, 24.6. znači 24. juna 2014. godine. E, sad ću mi izgledati zivis, imamo soliter, isto dok. I ovo je real futbol, neki poklon. Poklon nigde to ne radi, ne radi ni real futbol. I ovo, ne znam kako se to, neka slova, znači neka. Napisam to sve odplatije. Godinu kalendar. Evo, vidim kako je onisti to. Znači, najlogičnije. Ovdje imate internet, sad ću da to sam uđe. Mislim, ne radi, nemam paket ništa, ovo. Što li ste pisane? No, neće tako. Ovo je naše Google kartice, koristim kao Google kartice.
grupi, dnevne, znači imenik, sve je sačuvano. E sad, znači ovaj telefon, kao što sam rekao, znači tad je bio mnogo dobar. Bukvalno je bio baš ekstra, ono, samo da se sjetim, nisam sigurno da li pre ovog ili posle ovog. Ne, pre ovog telefona imao sam neki LG, crveni. I on je meni pao sa petog sprata. Znači, bukvalno ovako, ništa nije imao, znači, bukvalno ovako. Ne, ovaj, nego taj LG je pao sa petog sprata. I kad sam se išao dole, to je tači moja mama se išao dole, našla ga je bukvalo ova matka je otpala, karta je ispala, baterija i ovdje ovako bilo lube. I sad mi njega sklopimo i on radi, nešto je zekić unutra, ali radi. Tako da su ovdje telefoni mnogo dobri, praktično su za nošenje, ali tači telefoni sad, mislim i oni mogu da se nosi i koriste, ali nisu baš mnogo praktični, toliko kao što su bili ovi telefoni. Znači, bukvalno ovom telefonu imate sve. Znači, imate Facebook, internet, prodavnicu za sajedate igrice. Znači, imate na ovakvom telefonu. Znači, bukvalno sve imate kao što imate sve na tvaši telefonu, da ne možete igrati igrice kao na ovakvom telefonu. Ali je to nekada bilo baš, ono, praktično na telefonu imate kameru, koja je dobro lošija nego današnjih kamera, odlično. Mikrofon, ono nije loš, realno, koliko je ono. Tu, da, ove slušalice i tu se puni telefon. Tako da to je nešto što sam htio da podelim sa vama, jer ovo nisam dugo vidio telefon. I nisam znao da radi. Tako da eto, ja se nadam da se vama svidio ovaj klip. Ako jeste, lajkujte ga, pratite se na kanal da što pre stignemo do 100 subscribera, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!